Ne smatram svoj posao ni boljim ni gorim od ostalih. Kao i bilo gde drugde, loše je mešati ga sa ličnim životom. Nažalost, večeras me čeka upravo to. Moj poslednji posao biće poravnanje starih računa. Brod pristaje večeras. Znaš šta treba da uradiš. Hej! Nećeš ni da se pozdraviš? Šta ćeš ti ovde? Ne raduješ se što me vidiš? Ostavi se toga. I dalje imaš tu dosadnu bradu. Nisam došao ovde da ćaskam. Je li kod tebe? A ja sam se nadala da si došao ovde da bi me video. Poznaješ me bolje od toga. Dobro. Hajde onda. Ha, ha, ha.